Bok ljudi, bok narode, dobrodošli u novu epizodu Farming Simulatora. Ljudi, danas idemo do naše vile na moru, idemo da sagradimo garažu onim autima tamo što smo zaboravili na njih, ali nema veze, dobro je to. Ljudi, posjetite Bagijev kanal, počeo je epizodu 1, mapa Kvačilo. Ljudi, mapa Kvačilo vam je jedna od najboljih mapa, vidite sami kako izgleda njegova mapa tamo. Vidite, imate link dolje u deskripciji njegovog videa, pa pogledajte ljudi prvu epizodu mape Kvačilo. Ljudi, ja sam malo tu ovako ujaknije što je minus 16 doslovno kod mene, ali dobro je to, bit će još minus 20. Idemo ljudi sada do naše radione, pa ćemo otići sa nekim autom tamo. Ljudi, vi dokle posjetite moj Instagram profil, upišite progi dolja srca Dario Kele, znate svi već kako to ide, zato što mi smo kifla, a kifla je burek pekmez sa sirom, what the fuck, progi, šta pričaš to? I nemojte zaboraviti pretplatiti se na kanal, idemo do 100.000 subscribera. Ljudi, kao što sam rekao, na 100.000 subscribera ide pjesma. Ja i Lucky pjevamo, napravili smo pjesmu, već snimili smo spot, napravili smo kiflu i burek odmah sa pekmezom, what the fuck. Ljudi, evo nas tu u našoj radioni, mislim u ovoj garaži, pogledajte ovo. Imamo tu fenda našega, 515C, imamo ovog BMW-a, oh my god. Ljudi, koji da auto uzmemo, ja nemam pojma. Šta vi mislite, koji auto da uzmemo? Da uzmemo ovaj Porsche. A ne znam, ne vjerujem da ću uzeti Porsche, pošto da to meni zapinje tu, nemam pojma. Kod je zapalo nešto, ljudi, jeste vidjeli to? Vidi, tu je kamion, ja sam tražio ovaj kamion 10 godina, a 10 godina u škole, šta? Ništa. Idemo ljudi do one druge radione pa ćemo s nekim drugim autom malo se provozati do naše vile. Taj auto ćemo odmah ostaviti u vili, samo ja ne znam koji ćemo. E da, moramo parkirati onaj brod tamo, i znate onaj auto na čošku? Mislim, vjerovatno ne znate, ali sad ćete skontati onaj auto na čošku što smo zaboravili. Šta ovo zapinje? Prestani da zapinješ. Ona je auto na čošku, moramo njega pokupiti i još neke stvari, ali dobro, nema se, sad ćemo mi to. Idemo uzeti koji, ne znam koji auto da uzmem. Aj, uzet ćemo ovaj Bugatti. Bugatti ćemo uzeti, njega nismo baš nešto vozili. A dobro, vozali smo ga dosta, ali nema veze. Idemo malo da žurimo s njim, znate. Ljudi, ali ako žuriš, onda si požurio. Ajmo, skoči na skakonu. To ćemo ostaviti za kraj epizode. Ljudi, na kraju epizode skačemo na uskakonu. Ima da letimo u šumarinu, what the fuck. Niko ne zna šta pričam, ali dobre. Ovaj se jako čuje auto, ne moš vjerovat, nema veze, nek se čuje. Pogledaj, ovo izgleda kod Transformer kad ovako pogledaš. A šta zapinje sada, what the fuck? Razbit ću monitor desni. I to glavu ću razbit. Kako, ja nemam glavu, what the fuck. Ovak iznutra ko Forza Horizon. Vidite ljudi, ne treba vam Forza Horizon, imate Farming Simulator 19. Inače ljudi, da, Farming Simulator 19 izlazi 30.1. do 6.2. će biti besplatan na Epic Gamesu. Tako da ljudi, pripremite akaute, uzmite taj Farming Simulator 19, besplatno će biti na Epic Gamesu. Kao, ja jedva čekam da izađe, da svi zajedno igramo. Ljudi, svi uzmite, znači Epic Games vam jedino treba akaunt. Nemojte me pitati dolje u komentare šta je to Epic Games vamo tamo, nego idite, sad će namjerno svi pisati šta je to Epic Games, 100% ćete pisati, nema veze. Uglavnom odete tamo na Epic Games i napišete, skinete to sve. Šta je ovo, planina iz ceste izbila, what the fuck, a to sam ja nešto gradio, nemam pojma, neko ostane tako, neko ostane za sad tak. Jo, ja sam zaboravio na našu tvornicu Lamborghinija, mi tu imamo tvornicu Lamborghinija ljudi moji, vidite tamo u daljini. Oh my god, sad sam skonto zašto zapinje tamo, što imamo 600 milijuna modova. Moramo prodati, vjerovatno ćemo prodati sve aute pa ćemo kupiti neke korisne. Ljudi, koje aute da ostavim? Da ostavim ove Bugatti, šta mislite? Da ostavim neki BMW, Porsche, jer imamo previše auta, to je već prečerano. Evo ga ljudi, ova naša, znači tu nam je tvornica Lamborghinija. Da vidimo je li se par Lamborghinija izgradilo. Ajmo, otvaraj vrata, došao je vlasnik. Eno vidite tamo je jedan Lamborghini, onaj žuti. Onda, a tu je trebalo stojati Lamborghini, ali nema ih. A da, moramo dovesti vamo, moramo im donijeti dizel, a imaju dizela do kraja. Ne znam zašto se ne radi tvornica. Dobro, nema veze, nije bitno ljudi moji, idemo mi sada do naše vile na moru, tamo ćemo izgraditi garažu. A ljudi, ako želite u idućoj epizodi da napravimo još par Lamborghinija i da ih prodamo, ajmo napraviti dvije pune prikolice Lamborghinija i prodati. Šta mislite ljudi, koliko ćemo para dobiti? Nijeko da nemam para, ali dobro, nema veze, 427 miliona, ono, šta je to, ništa, to potrošiš za 5 minuta, what the fuck. Ljudi, evo ga, tu je naša vila, oh my god, nisam baš htio tako izletati. Mislim sam da će normalno, mislim normalno, ko normalno izlječe ovako uopće. Evo, znači, to je naša vila,
Vila se zove pored mora, what the fuck, kao ovaj ime najbolje, vila pored mora, what the fuck. Znači tu ćemo, evo naš golf, tu je naš golf, gdje da ga provozamo. Smo mi vozali tog golfa? Ja nemam pojma, ne sjećam se. Ne sjećam se ljudi uopće da smo vozali ovog golfa, a pogledajte kako dobro izgleda. Šta misle, jel dobro izgleda? Golf jedinica. Ja sam uzeo crvene boje, trebao sam uzeti bijele boje kao original. Ili koje ono još bude boje? Koje ono budu boje golf jedinica? Ajme napišite dolje u komentar, ja nemam pojma. Sad ćemo mi ovo parkirati, nešto mi upalo u oko. Upalo mi je drugo oko u oko, what the fuck. Lijevo oko mi upalo u desno. Zašto ja mogu ovako premještati aute? To se ja pitam. A da, ja sam buildo neki dan u teretani, pa može. Ljudi, idite vi u teretanu i možete ovako dizat aute. Pogledajte ovo. Joj, jesam ga šutnio. Nek bude tamo u travi kao zarasto, nema pojma šta će. A pogledajte ovaj naš kamion tu. Kamion žurio. Žurio, jesi žurio? Nije ni pošao. Ljudi, hashtag žurio u komentar. Da imamo koliko će biti komentara sa hashtag žurio. Tu ćemo izgraditi garažu sad, ljudi moji. Da vidimo vamo na kakve garaže uopće imamo. Znači imamo ove kao neke. A di ovo, di me to pojavilo? What the fuck, zašto me tu pojavilo? Moramo skroz tamo ići. Inače ljudi, ovo leti mapom, ali to gradiš garaže tako. Mislim, ne može drugčije. Ova garaža bi mogla tu stati, vidi, čak bi bilo savršeno. Pogledajte ovo ljudi, oh my god. Ovo je savršeno. Ovako ćemo izgraditi garažu. A ili ovu veliku garažu, čekaj, sad ćete vidjeti. Imao sam ja u planu ovu veliku, ali ta ne može na onu stranu. Trebali bi je na neku drugu stranu staviti. Jedino da poravnamo, vidite, tu ne može nikako. Nemam pojma. Jedino da poravnamo ovaj dio i onda ga da tu izgradimo. Ili do vode ovako. Do vode, ali ja bi nekak na ovoj strani desno. Ja bi bolje tu nekak. I onda izbetoniramo ispred i tu imamo garažu. Ajde da pravimo izravnati da vidimo kako će biti. Znači odemo ovo i sad ljudi pogledajte ovo. Ovu foru kod farminga. Dođete ovako. I sad vi to ravnate, znate, nema tu šta. E da poravnamo ovo odmah. E tako, znači sad mi to ravnamo ovako. Znam da je tamo gore cesta, ali nema veze. Kom treba cesta još uvijek. Znači to ćemo poravnati ovako. Napričemo neki put, drugi dogore. I ne treba nam put odavdje dogore, jel tako? E tako, fino. Pa ćemo tu ćemo planine staviti. Gledajte, sad će ovo biti malo bolje ovakad. Ja dođem da bude onako realnije, znate. Da nije baš ono da se doslovno vidi ko da sam. E, vidite, sad bolje izgleda. E sad ćemo mi vidjeti ljudi tu garažu da izgradimo. Čekaj, evo to je ta garaža. E, pogledajte ovo savršeno. Savršeno, možemo i do kuće blizu sada. Pogledajte ovo, oh my god, ovo će pre fora biti ovako. Juj, čovječe. Iza garaže možemo nešto drugo graditi. A ne, čekaj da pravamo što dalje staj garažu. Da vidimo ljudi, a ne mogu. Tu mora biti zelena boja, znate. Evo, prva zelena boja, tu ćemo staviti. Samo malo. Evo ga ljudi, garaža je izgrađena. Ajde da vidimo ljudi tu garažu sa što smo izgradili. Oh my god, pogledajte ovo. Dobro izgleda, samo ispred je pjesak, ali stavit ćemo mi beton, znate. Izbetonirat ćemo ko što smo ovo. Ajde da vidimo da ju otvorimo. Dobro, nema neki poseban zvuk, ali nema veze. Dobre ljudi, kao što vidite, ovo ide vamo dogore i ono drugo ide dogore. Jel ima svjetla u garaži, čekaj. Da vidimo negdje zapaliti svjetla. Ili je možda to upaljeno svjetlo, ne znam. Aj vidit ćemo kasnije da upalimo, da otvorimo sva vrata i ubrzat ću vrijeme na noć. Pa ćemo vidjeti ljudi moji jel to ovaj, jel svjetlo gori unutra. Ako ne onda kifla, onda nešto ne valja sa žicama. Ali ne znam jel ima neki utikač jel nešto da okrenem na stupovima nešto. Nema ništa, nema nikakvi utikač, mislim ne utikač nego... Okidač, prekidač, what the fuck, progi ne zna priča, brzo, progi no preaching. Tu stane čak i ovaj veliki, pogledajte ovo ljudi. I da ljudi, inače, začepite uši, pošto ovaj se čuje nenormalno jako. Evo ovak ćemo tu, oh my god, nešto sam sudario. Neko se sudario. Ovak ćemo tu, Rickards parkirat, pogledajte ovo. Dobre, da više ne zuji. Ovo dobro izgleda, tak, jel tako? Biće dobra ta garaža, kao što vidite. Uz našu kuću, tu bi mogli isto neko drvo posijati ili nešto. Čekaj, sad ćemo prvo izbetonirati. Ajmo ljudi izbetonirati. Evo ovako. O, čekaj, to nije beton, jel tak? Ne, to nije beton. Ovo je beton. To ćemo ljudi izbetonirati. A nije to beton, čekaj. Sam ja krivo uzo. Ili? Ne kontam. Ovo je neki tamniji beton. Ground type. Ovo je bijeli. Hoću, vidimo ovo. Ovo hoću, ja mislim da je to, a to je šljunak sve, ja mislim da je to šljunak sve ljudi moji,
ili asfalt, a nemam pojma. Ako je asfalt, dobro je onda. Dobro, nema veze, izgradit ćemo ovako to za sad, pa ćemo kasnije vidjeti. Ajde vidimo sam da izgradimo što ravnije vamo, koliko god možemo. Sad sam malo zeznio. Aj čekaj, sad ću ja, imam ideju. Ovako ćemo prvo ovo, tako, sad smo sredili to. I ovo tu, oko kuće. Joj, sad sam zeznio tu. Sad sam ovu travu, nema veze, ne treba nama trava tamo. Sad ćemo, ovako, gledajte ovo ljudi moji sad. Stisnete vamo X, C, i sad ovako. A joj, neće valjati, vidite. Neće valjati, moramo ovako da je krug. Sad ću ja popuniti ovako okolo da bude što ravnije. Ljudi, evo ga, izgradio sam ovaj cestu tu. Mislim, a je to neko, neki šljunak. Jel tako? Pa da, šljunak je. A nema veze, a nije to šljunak, nemam pojma. To je asfalt onaj čisti. Sad ćemo mi spustiti ovaj auto ovako. Mislim, ne doslovno spustiti, nego ćemo sić s njim ovako. Laganica, pogledajte ovo. Oh my god. Audi A16. Šalim se, nije A16, ali dobre. Sad ćemo mi parkirati ovo negdje u garažu, pošto ono, tu ćemo držati ta auta. Čovječe, koliko mi imamo auta zapravo? What the fuck, progi se zamucu, nema pojma. Brzo svi komentar, hashtag progi, nema pojma. Evo ovako, dobre, to tako. Parkirat ćemo tu aute, tu ćemo ova velika čudovišta, monster trakove i tako to. Ljudi, idem se ja baci na posao, tako da kifla s sirom. Evo ga ljudi, moje garaža je izgrađena, auti su parkirani. Ljudi, sad ćemo otići da isprobamo malo, da odskočimo tamo na skakone s onim autima. I ljudi, da vam pokažem di bi mogli izgraditi Bagiju, njegovu vikendicu u šumi, onoj što je kupio, ako se dobro sjećate. Mislim, dobro si, what the fuck, niko si, šta? Ništa. Znači ljudi, pretplatite se na kanal, idemo do 100.000 subscribera. Šta čekaš, nisi pretplatio, ljudi, stisni to dugme. Kao ljudi, čovječe, ne moš vjerovat. Kao nisi pretplatio, a gledaš video. Koja kifla. Ja se ljudi pretplatio sam sebi. Da dođemo što prije do 100.000 subscribera. Šalim se, ne moramo mi što prije doći, mi ćemo i onako doći. Jer smo mi najjači farmeri na Balkanu, ljudi. Vi i ja zajedno smo, pravimo jedan balkanski farmer. Balkanski farmer, what the fuck, niko ne zna šta pričam. Pogledajte ovu Scaniju, kako dobro izgleda. Jel igrate vi Euro Truck? Ako igrate Euro Truck, značite da ova Scania ima u Euro Trucku. Jel želite ljudi da stavimo u komentare na truck buku firmu u kojoj sam ja? E, ako želite, napišite mi dolje u komentar. Znate šta je, ako znate šta je truck book i šta je koja firma, to vamo tamo, značite o čem pričam. Tako, ako želite to, možemo to srediti i zajedno da igramo. Može onda. Sad ćemo mi otići do naše one kuće, pa ćemo malo tamo... Ugučio se. Idemo isprobat neke auta i da vam pokažem di će biti firma. To jest, ne idemo isprobat auta, idemo isprobat ovaj auto da skočimo tamo na onoj skakoni i da vam pokažem di će biti vikendica od Bagija, a ne firma. Šta sam ja rekao, niko ne zna, ali zato like i subscribe. Ljudi, evo ga, žurimo, pogledajte ovo, koliko idemo na sa 176, još ubrzava. Jo, sad ćemo odskočiti odavdje. Joj, čovječe, pogledaj, okrenili smo se za 600 puta. Šta ovo, ringišpil? Ringišpil manija, what the fuck. Ljudi, nećemo skočiti na tu skakonu, idemo na onu preko tamo. Da imamo, možemo odskočiti jako daleko tamo preko vode, ako znate. Ali nešto presporo, idemo 100, ajde 100, 120. Presporo je ovo, ne znam da se okrenem da na onu skakonu odemo. Nema veze, idemo na ovu skakonu da vidimo ljudi dokle će skočiti to, ajde, može ti to. I ovo što veće. A ne, koji je auto uopće uspio da preskoči tamo skroz? Vidite ovaj nasred ceste, čovječe, pogledajte ovo. Inače ljudi, ako želite, čekajte Epic Games 30. Prvi i Farming Simulator. Znam da sam dosadno da stalo to spominjem, ali Farming Simulator na Epic Gamesu. Inače ljudi, ako ovako vidite da skačem, ja sam superman, ako niste znali, ali dobre. Idemo sada ljudi da vam pokažem tamo dolje u Bagijevu šumu. Tamo ima ovaj... Tamo je rekao da mu izgradimo vikendicu. E, ja sam nešto razmišljao na koju stranu da mu izgradimo vikendicu i tako to. Evo ga, malo sam požurio, ali tu smo, znate. Tu smo ljudi, malo je prebrzo išlo na sada, ali dobre. Evo ga, znači tu je ona voda što smo izvukli, onaj auto. Tamo iza ima još jedan auto u vodi, to ćemo kasnije izvući ljudi moji. Ali ja sam mislio da ošišamo ovo, malo izravnamo teren i da mu izgradimo tu vikendicu. A ljudi, zamislite, dođete ovako tu sa autom nekim, onako, i tu lijevo vikendica lijepo, onda očistimo ovu vodu, ani ne moramo očistiti, lijepo izgleda, tu se okupaš malo,
ono, potoneš i ugušiš se, šta, niko ne zna i oživiš. Ljudi, evo ga, to bi bilo to od ove epizode, nadam se da vam se svidjela, ako ste ljudi uživali, pretplatite se na kanal, lajkujte ovu epizodu, ljudi, nemojte zaboraviti da ste najbolji, vi ste najbolja ekipa na Balkanu, nema boljih od vas, ja mislim da bi vam svaki youtuber poželio za svoje gledatelje. Ljudi, posjetite Bagijev kanal, imate dolje link u deskripciji ovoga videa, njegov video što je počeo mapu epizoda 1 kvačilo. Ljudi, uživajte mi, nemojte zaboraviti da ste najbolji, 16 puta to kažem, zato što je to istina. Idemo do 100.000 subscribera, punom parom, uz Farming Simulator. I vas ljude, i nas, i njih, i oni koji vide, a ne čuju, oni čuje, koji ne vide, šta? Ljudi, pozdrav!